Imam masmu koju mi smeta da učim, da sigam i da disam. Prije mi je bilo teško da disam, bilo mi je tesno i imao je puno vage. Vasiliju je jako bolje što se tiče njegovog stanja. Nema toliko gušenja kao što je imao. Zadovoljni su, presrećni. Što se tiče kuće i svega ostaloga, jako je lepo. Svi jesi im sestre spavamo ovdje na ovom gradu. Ja sam ne spavamo nas 4 zajedno. A nije smo svi spavali zajedno, a sad sami. Navi smo žele da imam svoju sobu i ostvario sam. Sad sam mnogo srećan. U svojoj sobi imam krevet, radni sto i omar. Vode u bunaru nemam, s tim što idem po komšiluku, nosimo vodu. Nekad tražim i od opština da mi doteraju jednu cisternu da bih mogla da perem, da se kupamo, sudove za kuvanje. Pomoć od humanitarne organizacije Srbi za Srbe rađen je novi bunar. Dobili smo plastenik. Što se tiče kuće, rađeno je od postojeće stare garaže, sad je tu lep, dnevni boravak, kuhinja, trpezarija, za ćerkicu soba, kupatilo. Gore na spratu su 2 sobe, hodnik, normalno nova stolarija, krov, fasada. Što se kaže, maltene od početka do kraja. Svi smo postavili plastenik, mama posadila kupus. Sada je normalno novi šporet, frižider, nova kuhinja. Uživam u svakom trenutku kuvanja što se tiče za nas ukućane, za decu i muža. Ti prozori su s vremenom i s godinama već i popustili i stari su. Pa bude hladno. Kada je hladno sobi, mi se zajedno svi skupimo i pokijemo se. Što se tiče novih prozora, neću sad imati toliko brige kao što su bili stari. Da li ću morati da stavljam sunđere, da li ću stavljati krpe, da li će da spadne koji prozor. Sad su potpuno novi, znam da su sigurni i da će biti mnogo lakše. Imam veliku želju da odem pod Ostrog, naravno sa porodicom, da se zahvalimo da je tu bio uvek za nas i za dobre ljude koji su učestvovali u donaciji da se završi kuća do kraja. Htjela bih da se zahvalim kao prvenstveno vama, organizaciji Srbi za Srbe, što ste od toliko mnogo ljudi kojima je potrebna pomoć izabrali nas. To vam od srca, znači zahvaljujem. Spasili ste me, ne mogu da vam opišem taj osjećaj te sreće i toga kad neko dođe i hoće da vam pomogne. Htjela bih da se zahvalim ženi koja je dala svoj stan da boravimo dok radovi teku i dok nisu bili gotovi. Donatorima naravno koji su učestvovali i svim ljudima koji su zvali, koji su slali, dolazili. Znači veliko hvala od srca i veliki pozdrav od porodice Đeković. Najmlađi i najslađi član porodice Đeković, naša Mika i ja želimo da vam se svima zahvalimo jer ste doprineli da Đekovići dobiju novi dom, novi bunar i plastenik. Vrednost pomoći iznosi više od 45.500 evra. Hvala svima u naše ime i želimo samo da vas pozdravimo.